Dobro, što ljudi, večer epizodu Bioshocka, ovo je ljubilarna deseta. Deseta epizoda Bioshocka, dalje nastavljamo sa ovom misijom V na V, nekak, ali nema veze. Uglavnom, tu su neko vrtovi. Lijep okoliš, malo za promjenu. Ne, ovo je groblje neko, jate. Kako je vrtovi, jate, kaj priča. Tu ne mogu ići. Osjećamo mi šok. Ujebate, neko ti udire za glavu, onak je zelo. Topi. Okej, idemo. Obo. Da vidimo kaj ima tu prvo. Ok, neke čudne vizije imamo. Ujma, tu nešto. Ovo mi nikak ne liči na dobro. Jote, kako je foro da ja tebe ubijem, stari. Jebem vam sve. A, možda mogu s ovim. Isto priča. Ne. Fraru, ne možeš ove fraru ubiti. Oj, ovo je zbog. Opa! Zdravo, je ipak moj. Pa ti put. First aid to. Heh.
Pa dobro. Bam! Razvalio sam ti glavu. Evo ti na, sad sa machine gunom te za rukam, je. A, fuck, sad ćem ti zeti ovo što. Malo s machinekom da igramo. Idemo! To! Van! Fuck, ne gledao sam sve nič drugo. To! Još jedan, i ovaj. Ovaj tu, tako je. Ajde. Bam! Baci se pod most. Možemo i ovo kartirati isto tako. Ovako. Ovo tu, još jedan ravni, ajde još jedan. Eto, bum. Eto, buy the items. Imam ovo puno. Liquid nitrogen to chemical thrower. Nemam pojma, napalm. Idemo safe hakirat još, jebo to ti teško malo, ne vez. Potrudit ćemo se. Opa, ili neće ipak. Možda se telekinezem ga dovući blizu. Opa. Hop, ajmo.
moram ići. Ovo sam sve to uzeo. Pick up, ne mogu, a budemo se skillali pa ćemo ustati. Ok, moramo ići dolje. Ovo ludo nešto. K'o to kašlje stane? Opa! Smo kinuli koju slikicu. Chains for you. How can I help you? Fuck, ovo nisam hakira. Nisam. O, da. Sad mi to sređivamo, gdje mi je one. Ko je to? Ovako, ovako, još nijedan takav kraj. Bum! Idemo dalje. Samo tu mogu. Kaj je ovo tu? Invert items, vhak, možda. Uuu, možemo iskoristiti ovaj, ovaj i ovaj. Bum. Ej, use item, kaj mi ovo radi? Anti-person pistol rounds. Mogu to napraviti od ovoga. Aj, dobro, bomo uzeti, aj. Exploding dark armor pistol. Okej. Okay.
To smo našli, kaš imamo tu, nemamo ništa. Idemo vidjet. Ajmo! Okej. Vidjet šta sve ima. Kaj imam 8-8 armor pisom? Kako oni napalnili liquid nitrogen? Bak! Ajmo. Ovak, ovak, op, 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 ovak. To je to. To mi ne treba, ali ovo tu. Ćemo hakirat. Ovo tu, ovo tu, ovo tu, ovo tu. Ovo tu, jedan ravni, ajde jedan ravni, to to. Bam! Tu nemam ništa. Evo ti ga, na. Ovo se definitivno splati svugdje ići. Fuck, ne, nije tu taj. Definitivno se splati koliko sam našao stvari tu. Ja ćemo hakirat. Ja
ovako i ovako i ovako i ovako i... Evo je, ovdje ćemo otvoriti, tako je. I ovo. Ključat. Dobro. To je bilo to, ljudi, evo tu ćemo se onda zaustaviti za ovu epizodu, bi to bilo dosta, ovo je prilično duga misija, pa neće sve stati u jednu epizodu kao na prošloj i to onda to, bacite like ili nešto, komentar, subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi vrlo uskoro. Peace, ljudi!